I dobro došli prijatelji u novi video, danas smo ovdje u Paši, u Telsu i sa nama su grupa In Vivo. Gdje mi recite kako ste? Sad ovo... Dobar, super, super, super. Kako ja gledam. Pa i vi ste jako bolni. Ma ono, trudimo se koliko uspijemo da budemo. Jel vježbate? Vežbamo. Vežbamo. Evo ovako, znači ja sam tu za vas pripremio par pitanja koji su postavili naši fanovi i vi birajte samo eto. E su teška pitanja. Pa nisu. Mislim. Iz koje oblasti? Sjećamo. Iz fitnessa. Evo ja ću ovaj. Sve miješamo. Šta kaže, koliko dižeš iz venča? Sve. Šalim se. Da li su vam, evo ću pročitam. Može, naglasam. Da li su vam se neki prijatelji počeli uvlačiti nakon što ste postali popularni? Pa nemam pojma. Ne, možda prijatelji. Jesu, možda jesu neki ljudi, ali to mi nisu prijatelji, tako da, razumijem. Možda neki poznanici, a ovi moji pravi prijatelji, da, ne, majok. Ovo je vrh pitanja, da se posvađamo. Tko bi od vas bio uspešniji solo umetnik? Znači, mislim, glupo pitanje. Šalim se, pa ne, mislim da niko ne bi od nas bio uspešan da je solo umetnik, ni Igor, ni ja. Da smo mi neko ko funkcioniše kao jedan, mm-hmm. imamo onako gorno čudovište iz grčke mitologije, znaš, dve glave, jedan djelo. Tako da, ta dva mozga kad se spoje, nastaju svi ti hitovi i ta uspešna karijera koja je za nas, mm-hmm. da se nismo spojili, nikad se ne bi ni bavili muzikom. Postavljam, jer smo bili velika podrška od samog starta, on meni, ja njemu, u različnim segmentima muzike, tako da mislim da solo ne bi bili uspešni ni blizu ovoliko, a koji bi uspešni, ne znam. Ko bi bio neuspešniji možda, to bi bolje pitanje. Tako da, samo u grupi kombinacija, samo između vas dvojice. I nekih žena. Samo u grupi. Idemo dalje, dobro, čekaj. A idemo još. Idemo još pa kako. A ja volim to što ispadne. Šta kaže, odakle vam je došla ideja za ime? Da, čujem. Pa kako su mi dali ime, kad sam je mali. Aha. Ono što su, kad studirao medicinu, to sve. Da. In Vivo ima, šta znam, ajde, ima dva obrazloženja, jedno prostije i jedno komplikovanije. Prostije je tako što su to inicijali naša dva imena, Igor Neven, In, pa smo dodali Vivo. A inače In Vivo to je naziv, je li tako, u medicini, medicinski naziv za eksperimente nad živim bićima. Okay, to mi praktikujemo svako večer, testiramo glumove, eksperimentišemo našom muzikom. Da. A i sa novim pesmom. I sa novim pesmom. Zanimljivo. Šta misli o današnjoj muzici? Da čujem. Današnja muzika je... Sve upropast. Pa, no, nije. Mislim, čim klinci neku svoju mladost obeležavaju s tom muzikom, znači ta muzika dobra, oni se lepo zezaju s tu muziku, pa ništa to nije, mislim, samo drugačiji stil. Fazon, ne znam, mnogo je, možda mi smeta samo što je mnogo kratak rok pesama, što nam traže ljudi posle mjesec dana kad će nova pesma, to je malo glupo, stvarno. Da. Mi kad smo bili njihovih godina, mi smo imali jedan Walkman, jednu kasetu, jedne Montenegrse recimo, i 12 pesama koji se vrte u krug. I slušao si 3 godine dok ne izađe novih 12 pesama. Da, tako da. Je to bilo. I neko je to bilo onako, malo si više mogu da uđeš u pesme da ih osjetiš. Sada oni brzo iskustiraju pesmu i da nastaviš, sam isto ne sviđa. Inače, super muzika, evo reggaeton vlada već duže vreme. Da, reggaeton je sad baš. Zaista super i za igranje, jako je to približno repu, tako da mogu tekstu i da budu bogati, da, da ima puno teksta u pesmama. Eto, samo mi je to možda bez veze što kratko traje pesma. Da. Kratak je vek pesma. Dobro. Idemo dalje. Ah, konačno, koliko dižeš iz venča. Šalim se, otkud vam inspiracija za pjesme? Otkud vam inspiracija? Inspiraciju svuda možeš naći oko tebe, oko sebe, svaki dan, ne znam, da. Vezano za bilo koju pesmu, 100 različitih priča, ja ne znam, verovatno svaka pesma koja je nastala ima svoju posebnu priču. Mm-hmm. Znači, to je u svakodnevnici, pa možda i neki ljubavni raskidi, ljubavni problemi, pa... On piše tekstove, tako da on se više vjerojatno pronalazi u tim tekstima. Ja raskidam on stop. A ti piše, on stop... znači pišeš, a on... Da. Ma ja, pe, on piše. On piše. Ja dižem. Ti diže.
Da, inače sve sami radimo, eto, ako ljudi ne znaju, super. Radimo muziku, tekstu, aranžmane, sve sami. Da, većinu pesama imamo. Pa sve sami. Koje smo kupili, tako, neke bismo su kupili, neke smo obradili, ali 85% smo sami radili pesma. Koja vam je do sada najuspešnija pjesma? Najuspešnija pjesma moje nam ljeto. Je Moje ljeto. Da. Moje ljeto, a je, da, da. Moje ljeto je bio najuspešnija super. Pjesma. I sa sigurno, aj ukupno, mnogo miliona pregleda, ne znam ja, to je, nikad nije bilo na nekom našem kanalu, nego su ljudi prisvajali to na svoje kanale, da. Ali imao 50-60 miliona, sigurno. Pa sigurno bi imao. Meni je stvarno jesma. Yes, pa to je pesma koja nam je stvarno otvorila sve granice. To sam prvi put čuo, isto. Pa je. To je ta. To je ta, prava. Ima još, ima još malo. Pa ću to brzo. Da li ste ikada razmišljali o solo karijeri? Mislim da je to suvišno pitanje. Pa da, mislim to je suvišno pitanje, to malo je... Neven je malo preodgovorio na to. Mm-hmm. Mislim da ne bi imalo pojente da se sad nas dvojica rastavljamo kad smo krenuli zajedno od početka. Mm-hmm. I smatram da ne bi definitivno imali pojedinačno potencijal kao što imamo zajedno. Kad smo skupili. Mm-hmm. Koji su vam plani za budućnost? A, na prvom mjestu doženimo Igora, na drugom mjestu... Nadam se da ću možda večeras naći tu mladu. na drugom rekao. Mjestu... Evo, snimamo sljedeće, ne znam kada će ti izaći ovo, kada ćeš ovo, ali snimamo sljedeće srede, ne znam koji je datum, 20 neki, snimamo spot s Teodorom Džekferović. Mm-hmm. To je jedna sjajna devojka koja će da razvali ovu estradu. To će biti naš prvi muško-ženski duet. Brza je pesma. To je taj modern zvuk. Mm-hmm, mm-hmm. DJ Taz, isto naš drugar, je u pesmi. To je nešto sljedeće. I imamo još sigurno nekih 6-7 pesama koje planimo do kraja godine da snimimo. Stvarno? Hoće moje godine da se upropastimo što se tiče pesama. Znači da bude to jako puno truda uloženo, jako puno financija, svega, vremena izdvojeno. Pa da izbacimo što više pesama. Eto, do kraja godine će biti 6-7 singlova. Ako treba neki builder u spotu, samo se javite. Naravno. Dogovorit ćemo se. Da, što da ne. Evo, zadnja dva pitanja. Jel se bavite nekim sportom? Konačno. Nešto konačno sa fitnessom. Dobro, ja ne znam, je li to sport? To je teretana, idem svaki dan. To jeste sport. Nije sport. To nije ono za manje aktivne, kao, znaš, ono, brzi me da trčim pa kao idem da dižem. Ne, pa to je baš brutalan sport, mislim. To je naravno da je brutalan sport. Naravno, kako je. Nije, ono, trudim se što redovnije da idem, koliko nam obaveze dozvoljavaju, putovanja, ishrana, stvarno ne mogu ono da postignem maksimalno, ali sad se ponovo kao vraćam, ne pojem. Koliko Igor diže iz benča? Kako su se vas dvojica upoznali? Bilo je to jedno prepodne 1. septembra 1992. godine, da, kad smo zajedno upisali istu osnovnu školu i našli su istom odeljenju, eto, tad smo se upoznali, bilo je ono, zdravo, ja sam Neven. I on ništa nije rekao, on je čutao. Od tog momenta do 8. razreda je čutao, a u srednjoj školi, kada je progovorio, odmah je zapeo oko slavu i onda smo napravili ni bilo želi. Super stvar, da. Živa istina. E, zadnje pitanje za tebe još. Daj mi reci što uzimaš. Ja, mislim, možda je to kompliment. Da, možda je hvala da te... Ništa. Ako misliš da uzimam nešto, to je kompliment. Ali nema pojma, mislim, trudim se stvarno da. Što zdravije kad sam kući da se stranim. Da, na putu ne mogu da živim od Leberkeza. Dalibora. Da. Ali kući ono se trudim što čistije da se hranim i da treniram svaki dan koliko mogu stigniti. E sad ništa neprirodno ne uzimam, možda samo neki protein. Pa i ne trebaš više šta, protein. Protein je namjerno kiseline i dosta. Dovoljno za regeneraciju, da, tamo. A, realno. Ništa, onda to je to. Prijatelji moji, ako vam se ovaj klip sviđa, jedan like bacite, subscribe na Balkan Fit YouTube kanal. Ili, da. Bacite, ili, da. Ili, ili, ne znam, subscribe na njihov kanal. Da, možete i na naš kanal. Ništa, momci, hvala puno. Nema čemu, hvala tebi. Vidimo se dole, onda samo se... Jako, onda samo jako. Samo jako. Samo way, bio moj. Vidimo se, čao. Ćao.